dobrodošli u ovu predprazničnu, prednovogodišnju emisiju. Danas pravimo jedan od tradicionalnih i starih novogodišnjih obaveznih slatkiša vanilice. Vanilice imaju dugačku i šarenoliku istoriju. Mi ćemo praviti ono što se u Srbiji zovu vanilice i što su 2015. proglašene za najbolji sitni kolač na svetu, praznični. Tako da ćemo ih praviti sa mašću i sa šećerom na standardan način. Ja ću čak ovaj put i mast da utučem rukom, a ne mikserom, da me mama ne bi spominjala. Ja ću da tučem mast, a ti mi kaži kako si ti pravila vanilice. Ovo je tvoj recept, tako da si ovako pravila. Dobro, ja sam rekla, dobro, tuci ručnu mast. Da bude buavna. To. Kaže u kuvaru rukom pisanom Tijanine Čukunbake sa tatine strane izraubovati mast. Pa dobro, oni mi... To je isto što i izraditi mast. Nemoj mi sad dodavati šećer kad je nisam izraubovala ili izradila ili utukla ili što će da bude buova. Ja bi nju u mikser, pa bi je mikser lepo utuk. U krug. Evo u krug. To. Ne to. Tako se lupa varjačom, a ja nemam baš 3 dana da lupa mast. A ovako se lupa žicom da bude brže i da se postigne isti efekt. Čekaj, ti uzme malo šećera. Ajde, sipaj mi šećer. Sipaj mi još šećer. Gledaj kako će biti belo. Biće belo, je tako. To. E, sad ćeš vidjeti kakve će biti vanilice. Vanilice? Hoću da ja malo. Ajde, evo ti. Vanilice vode poreklo, da ti dam varjač, ako šta komutit. Ne, ništa mi ne treba. Istorija vanilica seže u 17. vek, kada je zapisan prvi recept, slovi čak i za najstariji recept za tortu, ili za najstariji recept za tortu koja je dobila ime po gradu, a to je lincer torta. Ona po današnjim merilima teško da spada u tortu, više spada u tart, ali joj je ostao taj starinski naziv lincer torta i zove se lincer. I to lincer testo je osnova svih posle lincer kolača i sadašnjih vanilica. Ovo su linceri. Nisu to linceri. Lincer torta u svom testu i lincer kolači ili lincer augen, što je nemačko naziv za oko. Verovatno nisam dobro rekla, ali to je znači ono lincer, a oko, znači mali linceri, obavezno u testu imaju pored brašna i orašaste plodove. Lešnik ili badem. Ili u nekim drugim krajima i orasi, ali lešnik ili badem. Kćeri moja, ko će da mesi? Još treba. Ne treba. Ajde, ja ću onda da dodajem jaje. Iako sam se umastila. Tu krpce, da. Treba jedno celo jaje. Da, jedno žmance. Jeste. Kako znam, Bože. Bilo bi čudno da ne znaš tvoj recept. I tvoj pola sveta, još isto tako kaže. Žene u to vreme jedne od drugih čule, pa tako prave. Sve to, samo se drugčije zovu, valjda, negde. E sad. Kako se na drugom mestu zovu? Linceri su znači ono što ima u sebi, u testu i orašaste plodove. A onda je napravljen klasičan pat sukre, samo puter šećer. I to se zovu, pošto se vade ovakvim mudlicama ili ovakvi, zovu se vanili venčići, pošto imaju oblik venca. I u sredini imaju ovako sredinu rupicu i bude pravi venac. Jeste tako pravili vanilice? Pa da. Naprskom nismo imali ovo. Pa naprskom. A mi naprstak, da. Tako piše i kod Miđenice u kuvaru. Ko nema modlicu, naprskom. Naprstak, da. E, dobro je da sam se setila. O, kad je ovo liči donekle na naprstak. Naprstom, da. Naprstak, pa kad još mali, tutkaš, dok ne istera to. Dakle, i limun na cedi.
Dobro. Treba i sok od limuna i brašno i to je to. Standardan onaj odnos obično ide koliko masnoće, normalno mast može da se zameni puterom, koliko masnoće, toliko, duplo više od toga brašna. Samo nemojte margarin. Ne, nipošto. Ukoči se jako. I ne budu lepe. Ne budu lepe. Ali može mast ili puter. Ja pravim uglavnom s puterom i s puterom budu jako lepe. Vidite kako se, vidi, gledaj, kako stoji, ko pusla. Jeste vidi? Stoji. I ono što je... Kako Turinci kažu, majšuj. Ono što ja bih rekla, majšuj to. Ono što je obavezno kod svih tih, to smo već pričali kad smo pravili one kolače od topkog testa, jer ovo spada u ta topka testa. Vidi. Evo ti malo limuna. Sipaj. Ono što je obavezno, to je da se ovo testo malo odstoji, sad je mast ili puter omekšali sve i kad ga napravimo, treba da odstoji malo u frižideru, da se ponovo stisne, lakše ćemo raditi. I druga bitna stvar je da... Da mi se izmiješa limun, da se ne prosti. Hoćeš s ovim? Ne. Dobro, ovo sam da se pomiješa, da se ne bi pljusnulo. Polako, a jako će ti ovo trebati za brašno? Druga bitna stvar je da kad se doda brašno, da se minimum muti. Nikako ne treba mesiti vanilice. One nisu kiselo testo i njih ne treba izmešivati i mesiti njih. Znači, koliko je minimum da se ovo brašno umeša. Nismo baš dobro činio u trefile. Da, malo, neka. Hoću da ti ja dodajem brašno. Ajde, ali mi dodaj sve odjedno. Kašiku, čekaj. Evo ti. Ne znam što bi mi dodavala pomalo. A kako ću? Ajde. E, dobro. Ajde, ne, dodaj. E, tako. Sam sad rekla da ne treba puno. Još jedno i dosta. Samo da mu napravim malo konzistenciju. Ovo je bukvalno brašna, samo da se brašno umeša. Nemojte ga mesiti na stolu, jer ćete razviti gluten u brašnu i dobit ćete vanilice kakve ne želite da budete. Dobit ćete onako tvrde i jedva da se zagrize vanilica, nećete dobiti lepo prhko testo. Hoćeš brašno? Sve mi suni. Odjedno. Ajde, ipak ovako. Ajde. Trebala sam već učinio. Znaš šta ćemo raditi? Ako misliš za sve, onda prebaci u ovo dvaj veće. Pa to je isto. Nije veće. Isto su činio. E, onda ćeš uspeti. Uspećeš, ti sve uspeš. Evo, mati ima poverenja u mene. Najvažnija stvar kod pravljenja kolača i kod kuvanja je da imate samopouzdanja. I onda kad imate samopouzdanja, onda to sve samo ide i radi. Eto, ode sve. Sad ćemo ga umešati, pokriti tanjirom i ostaviti da se u frižideru na jedno pola sata, sat, da se odmori, stegne i onda ćemo praviti vaniljice i pričati dalje o istoriji istih. A čije su naše? Ovo se zovu srpske vanilice. O, hvala, gospod. Nije ni Pešte, ni iz Beča. A, pa, poreklom su iz Beča. Sad sam pričala istoriju od Lincera, ali ovo je dovoljna modifikacija i dovoljno davno urađena da su sad srpske. E, dobro je. I kao takve su 2015. proglašene za najlepši sitni svečani kolač. A gde? Internacionalni sajt za... Internacionalni sajt koji se bavi receptima za kolače, Food52 ga je proglasio svetski. Znači na svetskom nivou tako su i drugi narodi saznali za naše vanilice i počeli da ih prave. Kako su ih nazvali? Ima neko bukvalno... Bukvalno sitni kolači sa vanilom, tako nekako se zovu, ima nekakav... Ali ne metiš jednu vanilu u testo? Ne zato što ću da stavim u sitni šećer, a ti ne voliš vanilu. Inače ja stavim. Pa jeste. Ja stavim vanila ekstrakt u testo. Da. A ti ne voliš i onda nisam stavila. Prekoliko mi imaš? Imaš ti samo meni, imaš ti decu, gleda i tebe i decu. Meni je vrlo važno što je. Baka šapće. Ne volim. Ne volim. E, tanjir od gore ide u frižider. Vidimo se za sat vremena.
Ljubimo vas. Odstojalo nam je testo i malo je došlo sebi, malo se stvrdlo. Sad ćemo ga staviti polovinu, pa drugu polovinu. Ako vam se jako stvrdne, ako koristite puter mast, ne može tako jako da se stvrdne. Slobodno, ako malo rukama razmekšajte da se lakše razvije, ali ne puno. E, ja? Ti. Pa ćemo da pravimo oblike. Pravit ćemo ovaj najtradicionalniji, a pošto sad ima modlica najrazličitijih da se kupi, onda se možete igrati i sami, i sa decom, i sa mamom. S mamom najbolje. Da, i vaditi najrazličitije oblike. Mi smo izabrali pahuljicu u duhu zime, pa srce, zato što je nova godina, pa ćemo smajlija, jer volimo smajlija. I imamo ove različite za sredinu srce i tako kružić, pa ćemo praviti, igrati se. Treba, kaže, umiđenici da se razvije sa pola ženskog prsta debljine. To mu dođe 1 cm. To mu dođe 0,5 cm. I počeli smo priču o lincerima i uopšte o razvoju, kako je zbog ovog oblika venčića dobilo nemačko ime krancle, što je nemačka reč za venac, pa se i kod nas zadržao krancle. Samo što se kod nas obično krancle zovu oni kolači koji se prave sa orasima. Mada, bukvalni je prevod venčića, a vanili venčići u kuvaru Katarine Popović Miđine su ovako bez oraha, znači samo brašno. I hoćeš da ja malo? Meni ide taj, što reka Tijana, tart. Francuski. Francuski tart mi ide bez problema. E, Tijana, kad se prave bake, kad se mame pravila važno, ona kaže, pravit ćemo kranclice. Ja. Znaš što to krancle je malo bilo grubo? Aha. Onda kranclice. Kranclice. A ili mi pravimo krancle ili kranclice? Mi pravimo vanilice. A vanilice. Ali ćemo praviti i krancle. Kod nas u Vojvodini, u stvari jedna sad ne kažemo u Vojvodini, pošto smo videli da kad mi kažemo Vojvodina, ono ispadne u Sremu i u Banatu drugčije. Kod nas u Bačkoj su se pravile ove s rupicom, je li tako? Da, da, da. Da, da, da se vidi pekmez. Da se vidi pekmez. A gde se je pravi bez rupice? Nisam to nikad bila. U Srbiji, znači ovaj deo koji nije Vojvodina i ovo što je proglašeno za najbolji kolačić su ovi samo dva kružića i veličina rakijske čaše islepljena. Pa ćemo napraviti nekoliko i takvih, ali pošto smo to ipak mi, ne možemo tako samo napraviti, onda ćemo od gore staviti ono što je... Jel pola? Tijanina druga, jeste. Tijanina druga baka radila, od gore ćemo staviti malo utučenog belanceta i orha, a tako piše i onim malo mlađim kuvarima sa početka 20. veka. Baš pomozi. A ja ću ove. Pa, nemoj da baš tako sirice. Ajde da ih napravimo, pa ću ih ja palet nožem povaditi. Može? Može. Treba nam nekako paran broj da možemo da slepimo gornje i donje. A ovi što ostanu, krajevi se ponovo skupe i opet koriste. Je li tako? Tako je. Ništa se ne baci. Odmah smo i tepsiju pripremili. Ja ću vam s malo ovog belanceta da zalepim, da mi ne mrda ovo nigde. Papir. Evo. Češ ti sve cvetiće? Ili ćeš promenuti mustru? Nećeš. Promenuti mustru, a ti vadi. Nešto sam uspela, nešto nije. Ćemo mi njih poređati i u vanilice, u krancle, u vanili venčiće, lincere, kako god da ih zovete, nikako ne ide. Prašak za pecivo, soda, bikarbona ili bilo šta što diže testo, zato što oni su, em treba da ostanu prhki, em treba da zadrže ovaj svoj lepi oblik i ne smu da imaju ništa što kvari. Da ne rastu. Da ne rastu, da se ne kvari oblik. A prašak za pecivo i ti
soda bikarbona, to što raste, to ide u one kolačiće koji su isto vrlo slično testo, ali one što se prave na mašinu, pa onako na beskrajno u njih ide. Sad ti nastavi dalje. Što je lep, daj. Jeste. E, tu ćemo praviti one. Daj mi je ta moja modlica, evo ti. Naprsko. Evo, naprsko. Pa nije to sorry. A jeste, s tim sam radila. I ova je slična. Umoči je malo. Da, sam baš vidim koju stranu. Oštru stranu. Da, pitam koja je oštra. Što ti njega stisneš ozbiljno. E, tako. I tako sad radite dok ne potrošite, pa kad potrošite ovo premesite, pa još jedna tura i hoćemo sad negde vaditi malo i rupice na sredini. Evo, sorry, to. Aha, rupica da navadimo. Ma. Da, evo ovako. S ovim, pa na sredinu rupicu. Evo ga. Još je lepše. Sad kad ja ovaj ovako rastegnem prstom, pa napravim. Još jedan. Još jedan. Gle, kako će oni spasiti. Neće biti ravan. Neće. Neće. Neće, šta da mu radim. Šta? To je sad dojni i gornji. Ovi su dojni, puni, a ovo su gornji ovi. Ovo su venčići. Ovo su venčići. Gledaj sad taj kako ćeš izvaditi. Bez problema. Bez problema, dobro. Zato imam palet nož da se ne mučim u životu. Još i cvetićima da izvadimo rupice. Hoćemo ovako male ili veće da im izvadimo. Tako. Tako. Pravi cvetići. Pravi cvetići. Sad ćemo mi da grejemo rernu i da ovo pečemo, a ostale ćemo sad da pravimo i da ređemo na tepsiju i da pečemo dalje. Jednog smajlija. Ja! E, sad malo ovih običnih starinskih. To ćemo s tom starinskom odlicom, što će biti bez rupice sa obe strane i ovako i onako. I samo ćemo im staviti malo od gore umućenog belanceta i sitno iseckanih oraha. Tako je moja svekrva pravila te vanilice, što Tijana nije nikad probala. A ovo su te, ta mustra, ja? Da, to je ta mustra. Tu sad ide ovako malo umućenog belanceta. Aha, to se peče sa tim. Da, da, da. Ide malo umućenog belanceta. I onda ovako sitno iseckani orasi, pa se s tim peče i onda tek ide u pekmez i šećer standardno. Sastavljaju se. A ovo bude jako lepo ovaj, ovako spoljašnji. E, Tijana, imam ja jedne poljupčiće. Da. To ću vam ja i ti praviti. Ovo se inače zovu jedno od imena za vanilice je i poljupčiće. E, ja imam poljupčić. Pa to je to isto. Ja? Da. Ne znam, moram vidjeti. Pa to, tako se zovu vanilice, drugo ime im je poljupčić. Ja, pa tako mali. Pa da. Onako manje od ovi. Ovako se sastave, a tako ima oraha. Možda je to to. Pa to. To su ti. Poljupčić. Pa da. To je jedno od ime. E, eto ga. Sad pečemo. Ova nam je prva tura. Sad ćemo da stavimo drugu turu da se peče. Pa petu. Pa sad ovi što su nam se malo prohladili na tepsi, da stavimo na rešetku da se dohlade. Jel ti njih uvaljaš u prah šećer sad ovako vruće? Tople. Sigur. Pa onda spajaš. Prvo spajam, pa onda valjam. A ja prvo valjam dok su ovako vrući u prah šećer, pa onda spajam sa sve prah šećerom. Pa ne mislim, kako to ispadne? Valjda dobro. Ispadne? Ajde, moramo i sad spajati, pa kad ispojimo onda prah. Dobro. Ili ajde u prah. Neka, prebacit ćemo ih ovde da se hladnu, pa ćemo ih sad odmah spajati. Ajde, ajde, ajde. Za početak ćemo staviti... Jako su lepo ispali. Za početak ćemo staviti vanil šećera u prah šećer i pomešati.
da to ovaj... A na čega ćemo rešiti kad spojimo? Ode? Na tacnicu. Vama na tacnicu. Gde ti sad imamo pekmeze raznih. Ja tebe slušam. Jao, što je to lepo. Jel me ti znaš da vidimo se, onda idemo... Treba li druga? Ispekla druga. Nije. Nije još. Drugu pečemo. Dodat ćemo još malo minuta. Koje ću ja pekmeze? Ja ću biti. Što ti kažeš? Sad imamo ovako, imamo pekmez od kajsija, što je najtradicionalnije. Ja sam tradicija, ja ću to. Imamo pekmez od malina. Ti si moderna, ti to. Dobro, i imamo pekmez od šljiva. To ko će? A na čega ćemo? E pa odmah prah šećer, pa onda da. U prah šećer, pa ćemo onda ovdje. A molim te, bogato, to nemoj tako, nemoj. A, ovako, šok. Šok i još malo više. Jači šok. Curit će. Nek curi. Neće curiti, zato sam stavila gustu mermeladu, a ne pekmez koji je retkičev. I nemoj da tu mislim gdje je pekmez. Je dosta? Jeste. Ajde, ja tamo. Zato ja njega prvo ujem. A, sad mi je jasno. Zato ja njega prvo u prah šećer da ne mislim koliko stavljam pekmeza. Ja to stavljam. Uprahim pa onda mogu da stavljam pekmeza koliko ja hoću. A vi sad ne vidi se pekmez. Sad sve od prah šećera. Eto. Aj sad ja ću da ti stavljam u prah šećer. Ovo može onako da se pospe kao od gore prah šećera. A ja baš volim kad ima svuda prah šećera. A ti sad spajaj. Ja ću spajati kad mi daš koju ovu. Ravnu, evo. Da, koju nema rupiti. Pa što ti ne rećeš onda ovaj pekmez? Ajde ti stabi pekmez, da ja vidim koliko ćeš ti. Evo tako. Šok. A ovo su, kažeš, kajsije, jesu, vidi se. Buva, to ćeš još od gore, onda prah šećera. Pa ne mora. Misliš da treba? Pa da se beli. Gle kako lijepo. E, tako. Tako. Kad zagrizeš da jedeš pekmez, a ne... Vanilicama ukus daje pekmez, bukvalno, jer ovo testo je standardno topko testo sa masti ili sa puterom i imate ga u gomili kolača. Isto tako. U svim tartovima, u čemu god. A ovo je pekmez da ton. Pekmez odredi. Evo, dodala sam prah šećera. Nešto se ne lepi. Trebali smo ih vrele umakati. Ja to odmah izredim. Evo, tako ćemo sad kad je budemo vadile. Ajde. Ovo može. Možeš sve. Sve imam para. Šta ćemo malo i u ovaj crveni pekmez? Evo onda u drugu tepsiju. Evo malo ja ovo jedno. Ajde. To kad odstoji jedan dan, pa kad upije vlagu iz tog pekmeza. Uf. A šta kažeš, ne bi šljive, a? Ne znam da mi idu tu šljive. Dobro. Preskočit ćemo. Šljive? Ja ostavit ću kajsije. Da napravimo sad naše vanilice. Ušećerili smo ih i ohladile su se. Sad može pekmez. Stavite na ovu stranu što je bila na tepsiji normalno. Pekmeza. Ili mermelade koja je malo gušća. Pa može lakše da stoji. I onda gornji sloj našeg smajlija. Sad sam ga slomila. Sad ću jednog neslomljenog smajli. Broken smajli. I jednu ovu, kao što je majkica pravila. One su manje, pa su otpornije. E tako. Imaju orah, budu jako lepe i ukusne. Još jednog smajlija, kojeg neću slomiti. Nadam se iskreno. Zove... Vanilice,
Kažu da je najvažnije strpljenje i ljubav. A ljubav imaju beskrajnu zato što su, kad ih jedete, jako lepe. A strpljenje možete, a i ne morate. Ako pravite ove male, nije neko strpljenje neophodno. Evo, smeje se na tebe. Jedan šeret, mali mašeretski osmeh. Došlo vreme i da probamo naše vanilice, ili tako? Da. Hoćeš ti prva da biraš, Mila? Dakle, ja sam pravila, a ti slikala, sad ti biravaj. Hoćeš smajlje, hoćeš srce u srcu. Ovako kaže Miđinica da se kod njih ukrašavalo u sredinom 19. veka sa ušećerenom višnjom. Tako da imaš i to. Imamo pekmez od kajsija, pekmez od šljiva i pekmez od malina. Ja ću ovo jedno i sa višnjom i sa kajsijom. E, mama, šta ću ja? Hoćeš ti ove, ti si rekla da hoćeš da probaš ove, ove baš te sa belancima i orasima. E, baš te ću da probam. E, tako. Što imaju malo drugačiji samo ovaj gornji deo, nisu samo prah šećer. Da. I šta si mi rekla? Je li Darinka mesila vanilice? Jeste. Kojim povodima? Pa sine, pa za svečare, za uskrs, za duhove. Za velike praznike se pravili vanilice. I to deci onako u zadnju sobu pa... pa na uzimanje. Da. One stoje u kutiji i na tacni, pokrivene. A ona je avset, pa na prozor. Prag ostavimo. A vi prođete pa jedan pa da. Drugi. Da. I veliki sto u zadnjoj sobi, na tom stolu. Moja majka ima kolača. Kolača. I mama moja, da. Pa da, to je red. I baba Mica moja, znaš šta? Uf. Smijem da pričam. Smeš da pričam. Ovako, ovaj, na salašu je bio, ne znam da se sećaš, prozor, a do prozora još jedan prozor. S one strane je bilo zidano i to je bila kao... Niša, ona kao kod špore. Kao niša, da. I tu je baba Mica uvek imala ti. To je mirisalo, otvoriš, ona miriši na vanilu. Jeste. I uvijek je imala aftet sa kolačima kad deca dođu. I... bio je red da se ima kolač. Da, da. I tu je bila kafe. Jel onda se nije bila kafa, nego bila neka crvena i crna Zdenka, kada se zvala. Nije Frank. Zdravka. Zdravka je bila posle rata. Ono je bila Frankova. Aha. Ovako crvena, pardon, i crna kutija. I onda ona njuzi i deda Lazi kuvala kafu. A kad je pila kafu... Bela kafa. Da ovako. Aha. A ovaj prst ne znam kako je zapetan. To je bila moja baba Mica. E, da, sad da mi probamo. Da mi probamo. Živjeli vi meni. Kad probamo. Ja moram to razdvojiti. Pošto se to spojilo. Samo od masti budu ovako prhki, prhki. A od putera imaju onaj fini, mlečni miris na puter. Samo mast ovako pukne u ustima. I kajsije malo osveže, savršen spoj. Živela umućena mast. Najlepša. Brada mi se najela ovog pekmeza samo... što je isturio za strane. Samo su dobro umutite mast. Da vidite kako će biti fini. A sutra tek? Tek sutra i preko sutra su predivni. Ja sad ovako... Pravi. Ti sad kod tvoje baba Mica, sad malo prste. Jedan kolač koji, eto, u ovom obliku poznat već dobrano vekova unazad. Kod nas je, znači, ono što je u Beču bio puter zamenjeno sa mašću. Nema ono što linceri imaju, znači u testu badem ili lešnik, kod nas je samo brašno. I to su onda karakteristike ovdašnjih vanilica. I znači izgubila se ova što mi volimo šara, da ima rupica da se vidi koji je pekmez, nego su klasične vanilice, evo ovako. Ovako, dva spojena kružića i to je vanilica. Mi volimo ovakve, vi verovatno volite onako kako vi pravite. Svako pravi na svoj način. Verovatno i svi ti jela različitih kod prijateljica
Iste sve pravile slične. I malo tvrđi, malo bolje, malo mekši, malo duže stajale i neke se topile, neke baš i nisu. A bile su dobre. Ja ne volim toliko vanilite. Ali lepe su ove stvarno, ove su bolje od onih kako ih inače pamtim. A ova višnja se ne osjeća uopšte pored tvoje kajsije. Stvarno sam je prokutala, a ne znam da sam je pojela. Moja kajsija izdominirala. Apsolutno, znači nula ukusa. Tako da je onako više kao dekoracija. Pa i ošte ona kao dekoracija. Ali one su slatke meni i bez. Jesu. Ali ajde probali smo. A koji ti je najslađi smajlo, jel da? Srce, ja jako volim srce. Srce sa srcem u sredini. Da. Eto, srce je baš lijepo. Zad ima tih šarenih modlica, pa se može igrati do... Najstarije su ove. Zvezdi. Ove sre... To znaš da su vanilici. Da, da. Sad ima svakojaki, ali najprije je to bilo. Pa da. Dobro. Uskoro će nova godina. Želimo vam sve najbolje. Svako dobro. Vidimo se u opet našem Vlogžić serijalu. A dotle vas pozdravljamo. Uživajte, radujte se, lepo provedite praznike, pa se družimo u sljedećoj godini ponovo. Prijatno. Za one koji ne znaju, Vlogžić je po jedan video svaki dan od 1. do 7. januara, tako da ćete nas gledati svaki dan. Ako vam ne dosadi. I dobro utućite masu. Utućite.